cosa sì, meglio di noi, no? Guarda, non si lo dire, ma l'amore sa. Io di danzi demo l'amore sarei testi sedam testi sedam uvece da Cristina mia Ovi prese nas kukaju Oni kukaju, mi smo ispružili sedište. Ja ću snimati. I ona će snimati. Sutra ujutru u 7 sati mi stižemo. Sada smo u Ušće. Mi smo pošli iz Kruševca. I zaustav autobuske stanice iz Kruševca. Ajde, kaži registraciju u autobusu. Stano vaki. Dobro. Gdje ste? Če se jajemo iz Ušće. Imam ja kartete, pa znamo nešto. Ovo da mehtemo se nas dekno tu novo da je glasno. Smar. Ja idemo se zjušći. Znači, prati sebe što pod hit. Pod hit. Ljudi, to je moja sestra. Ja se znam. Znači, ljudi, malo ćemo da odrvimo, a u Ušću se javljamo. Planiramo da nećemo cijelo noć da spavamo, zato što će da se... Zato će se snimu bolje, će se se... Zato će se snimu. Će snimu vjetla i ja. Stanemo, budu će snimu, slazimo ovog sunca. Da, pa si mi da ono ima, a moje... Vidio si. Pa javljamo se u Ušću. Ljudi, izgleda da će da stignemo u Kraljevo. Sada je... Pola... 22 stepna. To su pola 11. Pola 11, da. Da će da stignemo još malo. Ko da vozi jajce. I kokoške. Ne bebe. Šta? E, ovo je moja kapa da ne... Ja nijem kapa. Vidimo se na autobus. Oni planiraju da ne spavaju do 4, znaš kako. Ne znam da je moguće. Da. Šišu sam si, ovom izgledam par meseca mlađa. I ja imam pravu divnu obzoru. I sad da ćemo još malo kada stignemo u Kraljevo. Nemamo pojma. Vidimo se tamo. Dobar dan! Dobro veče! Evo ga! Jutro! 11:33 po našem srpskom vremenu. A Crnogorci više nisu Srbi, ali od uvek su i bili. Mi smo sada na pauzi kod Ušća, znači evo završava nam se pauza. I još tu smo sa... Kamelijem. I tu je moja sesta, znači ljudi, znači za jedno 5 minuta krećemo, znači krećemo. Nije dobro, znači ovo. Ajde se popnemo na ovom. Jo, zbija. Evo, kako je bio dobar prema. Znači ljudi, vidimo se na sledeći. Ja moram počnem vlog, da se zaboravim to. Ej, on će išto pa... Idemo, vidimo se. Pozdrav svima ljudi. A danas smo na Danici. Sada je 1:34 ljudi. Ovdje je Bogdan. Ovdje je jedan pat. Ja se ne vidim. Kažite. Pozdrav svima iz vlog. Mama javi se za vlog. Mahni, čao. To je ono. Hrvni otac. Imam ja, sad imam. Šta? Hoćete vi? Pa kaj? Znači, sada smo... Kaži da ti se javi tvoj otac. Hoće mi... Sada uživamo sandvič.
Da je bila policija, uzela nam pasoše, sad će valjda da vrati. Milicija, kaže se milicija. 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 Ajde sad ima da se raspravim. Milicija nam uzela pasoše. Ljudi, milicija. Milicija nam uzela pasoše. Smatr čovjek, boli, pokaži. Pokaži jednog čovjeka. Pokaži jednog čovjeka. Kaži čovjeka malo. Da. Ej, ljudi, subscribeajte se. Da, lajkujte i šerujte. I zapratite, i zapratite Laki Kruševac. Piše se Laki. Znači, vidimo se, ja mislim da nećemo. Kada pravimo drugu pauzu? Javi se tata za vlog. Mahni. Sad smo na... Da, tako je. Ja naravno šajkaču svuda nosim, znači sada smo, ulazimo u Crnu Goru. Čekajte ljudi, malo. Eto vidite granica, možda se ne vidi baš dobro, ali granica. Ćuti vreti. Ne, odbim za granicu snima. Laže kao pasta. Nije, ozbiljno ti kažem. Vidimo se posle. Citirana, aplaka ciku pakapana. I ljudi, idemo na plažu. Danas smo stigli oko, kad smo stigli? 6:20. U 6:20, znači oko 7, znači... pola, oko 5 smo bili u Podgoricu, a sada smo u Sutomore, idemo sad, spremamo se i spremili smo se i idemo na plažu. E sad, šta će radimo tamo, ne znam. Ne znam se. Dobre cvike. No, pa se izdobio. Nešto, tvoje bez stakla. Pa baci se. Što? Pa šta će mi bez stakla? Izgubio sam staklo od cvikera u autobusu. Ih nađem ga zrađem. I krećemo! Dočekali smo taj... Dočekali smo taj dan da idemo! Da idemo. Idemo kroz pijac. Idemo na pijac. Ljudi, evo smo na glavni put. Na glavni, na glavni put. Evo tamo je pijaca. Znači sve za... Pijaca za sve, znači ljudi. Pa mora da pitam kako beži da... Za sunce, patike, sandale, naočari, kačketi. Ovo je moja sestrica. Kristina, ovo je Kameli. Idemo na iz ulicu. Da, tako idemo. Znači, pora je ovde. A vidi plažu. A vidi me, pora. Jo, eno ga, more! Vidimo se kad se stigne na more. Pogrešili smo. Idemo na drugi deo plaže. Ovo idemo na pravo mesto, ljudi. Pravo mesto smo stigli. Idu stepence. A u peš. Jevo kako. Idemo dole još. Je li hladna voda? Da. Nije ta voda. Pa nije ta voda. Ne, ovo je bilo...
Gdje će staviš, ajde, gdje će posadiš? Pa daj da stavimo tu, a idemo malo do mora. Eno ga, on te slobodno ve. Nema, nema. Veti ga. Valjam se tjesto. Znači, valjam ga gdje? Ovdje je mnogo. Ta. A gdje da stanemo, ej? Ajde, ovdje ćemo, mama. Jo, što vruće. Da, bez mi smije nilo. Bez mi smije bilo. Mama, zjebavi nas ovdje ovdje. Znači, tatka nas zajebala. Idemo još dole, ajde bre dole još. Pa da mi ti ču. Pa sam, pa oću, samo što nisam. I znači ljudi, pošto smo se vratili sa plaže, spavili smo jednu partiju. Bila je mnogo prljava voda, kao u Rasini, još gora. Kaži zašto? Pa zato što je bila prljava. I mnogo slana. Aj, nismo smeli da se kupimo jer... Obično more nije slana, a? Naravno da je slana voda. Bila je i... su bili veliki talasi zato što su i spasilci su podigli onu crvenu zastavu, metnuli crvenu zastavicu. Da, a čak i neko nije slušao, ja mislim da je išao na spašava jer moja majka videla tog spasioca kako pliva tamo. Laki još spava, nije, zovemo posao. Da. Znači ljudi, zapratite me na Instagramu, Facebooku. Gdje ti ga znao više? Ono samo radi. Idemo poslije ono, ajde, čao. Vidimo se u mom sljedećem klipu i čao. I pogledajte moj vlog. Vidimo se i pogledajte. Izvinjavam se, pao mi telefon, kakav sam ja retar. Vidimo se.